Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to sada niste uradili, kliknite na dugme subscribe da vidite buduće emisije. Tema ovog današnjeg videa biće izglasana nova vlada Srbije i ministri koji će činiti i ezoterijski budućnost koju će nam doneti ova nova vlada. Budite tu, ostanite sa mnom do kraja, jer ćemo se posvetiti toj budućnosti. Ja volim to, znam tu budućnost, inače moj kanal se bavi trima glavnim temama, a to su budućnost, ezoterija, duhovnost. Ja? Pitat ćemo i Evangeliju malo šta ona misli, šta da mi tu očekujemo, tako da bit će zanimljivo, ostanite sa mnom do kraja. Idemo prvo na tu najglavniju vest, najbitniju vest iz 2. maja, znači ova vest je još od 2. maja, danas je 6. maj 2024. Poslanici Narodne skupštine izglasali su danas novu vladu Srbije na čijem čelu će biti premijer Miloš Vučević. Za novu vladu Srbije glasalo je 152 poslanika, dok je protiv bilo 61 poslanik, a uzdržanih nije bilo. A ja bih rekao da i tih protiv 61 poslanik, taj broj, je u stvari nije protiv, nego je za. Samo su se ovi dogovorili, ajde vi ćete malo biti naša opozicija. To je moje mišljenje, ne znam kako vi mislite, ali eto, baš ostavite dole komentar. I oni se vatreno bore, jedni protiv drugih. Ovih, vatreno ih napadaju, ali mislim da su to njihovi. Znali oni to ili ne znali? Možda neko od njih stvarno ne zna da je njihov. Glasanju je pristupilo 213 poslanika od 250. E sad ovako, premijer Miloš Vučević, koji je u prethodnom sastavu vlade bio ministar odbrane, preuzeo je mesto premijera. Vučević je pre prelaska u vladu Srbije bio gradonačelnik Novog Sada i to u periodu 2012. do 2022. Vučević je u oktobru 2022. potpisao i postao predsednik Srpske napredne stranke, a tu funkciju je preuzeo od neformalnog šefa SNS-a Aleksandra Vučića. Neformalnog šefa. O tome ko je Miloš Vučević, to ćemo se dotaći u daljem nastavku ovoga videa. A idemo sada na Siniša Malog. Siniša Mali, ministar financija i prvi potpredsednik vlade Srbije, inače dugogodišnji ministar financije, bivši gradonačelnik Beograda, neće sesti u premijersku fotelju, iako se to pominjalo. Međutim, on će ostati na mestu ministra financija. Biće prvi potpredsednik vlade. Ivica Dačić, takođe potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova. Ivica Dačić vratit će se na poziciju ministra unutrašnjih poslova, na kojoj je bio od 2008. do 2014. godine. Kasnije je bio na pozicijama ministra spoljnih poslova, predsednika Skupštine Srbije, da bi nakon koalicijnog dogovora sa naprednjacima vratio se na poziciju zaduženog za policiju. Vulin, predsednik vlade, čovek sa crne liste SAD i bivši direktor BIA, Aleksandar Vulin, vratit će se u vladu Srbije. Doduše, Vulinu ovog puta nije dodeljen ni jedan poseban resor, već samo mesto predsednika, potpredsednika. Podsetimo se da je on u prethodnim sazivima obavljao funkciju ministra policije i ministra odbrane pre nego što je preuzeo ulogu i BIA, koju je napustio 2023. godine, što je Amerika prekinula saradnju sa Srpskom tajnom službom usled činjenice da se na njenom čelu nalazio saradnik Kremlja. Irena Vujović, potpredsednica vlade i ministar životne jako puno grešaka ovde u ovom tekstu, životne srednike. Irena Vujović ostaće na mestu ministarke za zaštitu životne sredine na kojoj se nalazi od 2020. godine. Goran Vesić, ministar građevinarstva, Dubravka Đedović Handanović, ministarka rudarstva i energetike, Tomislav Momirović, ministar unutrašnje i spoljne trgovine, Maja Popović, ministarka pravde, Bratislav Gašić, pomeranje sa mesta ministra policije na mesto ministra odbrane, Marko Đurić, ministar spoljnih poslova.
Ono što je najavljivalo mesecima unazad, sada se i ostvarilo. Dosadašnji ambasador Srbije i SAD-a Marko Đurić postaće ministar u novoj vladi Srbije. Za Đurića je Vučić ranije rekao da ozbiljno računa na njega, ali tada nije precizirao koja je to funkcija čeka Đurića, koji je pre ambasadorske funkcije bio i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Aleksandar Martinović, ministar poljoprivrede, Tanja Miščević, ministarka evropske integracije, Slavica Đukić-Dejanović, ministarka prosvete, Zlatibor Lončar, povratak na mesto ministar zdravlja, bivši ministar zdravlja i poslanik SNS Zlatibor Lončar, izašao je nedavno iz medijske legale u kojoj je bio do 2022. godine i obratio se opoziciji na sednici Narodne skupštine. Očigledno to je bila i najava da će dugogodišnji ministar zdravlja vratiti se na staru poziciju. On je bio ministar zdravlja od 2014. do 2022. a njegov mandat obeležile su brojne afere, među kojima svako najpoznatija afera helikopter. U javnosti se nekoliko puta govorilo o vezama Lončara pod vojstvom sa vojstvom Zemuna, sa Dušanom Spasojevićem, a fotografija koja je u januaru 2017. novinarima pokazao lider Nove Srbije Velimir Ilić, potvrdila je da je ministar zdravlja kao mladi hirurg imao veoma prisne odnose sa predstavnicima ozloglašenog klana. Nemanja Starović, ministar za zapošljavanje. Sad, dok ja čitam ovo i gledam ove njihove fotografije, njihova lica, ja u njihovim očima vidim takve stvari da kada bi im ja to rekao šta vidim, mislim da se to njima ne bi uopšte svidjelo. Ali to ne znači da ja ne bih se posvetio njima kao recimo prijateljima. Ja njih ne gledam kao neprijatelji. I sad ću vam ispričati jednu priču kada sam vozio troje mojih putnika. Oglašavam vožnje na bla bla i onda vozim putnike, tako idem da snimam intervjua ili idem po Srbiji. I onda iz različitih oblasti, zanimanja, ljudi, različitih interesovanja, dođu, sednu u moj auto i onda se krene ta neka priča i onda to bude jako zanimljivo. I uglavnom do sada, evo koliko sam imao, preko 50 vožnji i pun auto bude putnika, niko do sada nije rekao ja glasam za Vučića i ja sam za njih i ja sam za ono. Znači, uglavnom su to sve ljudi koji vide, otprilike vide kako se stvari odvijaju. Ali zanimljivo. Zanimljivo je bio razgovor, moram vam to ispričati. Samo da završim ovo. Milica Đurđević Stamenkovski, preletač, neuspešna opozicionarka koja je utehu našla u SNS-u. Ja ne bih rekao da je ona neuspešna opozicionarka, nego bih rekao da su i svi oni u stvari lažna opozicija. E, u ovom razgovoru u mom autu bio je spomenuti gospodin Nestorović, koji je meni jako simpatičan, ali u jako negativnom kontekstu spomenut, jer ovaj dečko koga sam vozio, on je inače vlasnik nekih firmi, bavi se transportom i by the way, vozio sam ga od određene destinacije do Niša, on je posle išao za Obrenovac, to je za Beograd pa Obrenovac, i rekao, ti si iz Obrenovca? Pa da, jel poznaš Nestorović? Znam ga jako dobro, kaže, vidim ga svaki drugi, treći dan. Šta misliš o njemu? E, tu sam ga čekao, pa ćete čuti to u ovom intervju. A Milica Đurđević Stamenkovski, evo, jedan moj prijatelj, jako dobar prijatelj, mi je slao. I on, vidim kada mi šalje te slike, ono kako je ona sad izdajica, kako je ovakva, onakva, i on ima tu određenu dozu agresije i iziritiranosti. On je iziritiran time. A ljudi bi trebali da znaju kad god dobiju taj neki osjećaj, te neke negativne emocije, pojavi se iritacija negde, vide tamo kod nekog čoveka, tada ta osoba, taj karakter njihov probudi takvo osjećanje u njima. Čim se to desilo? To znači da postoji analogni program, isti taj i u tebi, jer da nema tog analognog programa u tebi, ne bi mogao da izazove bilo kakvu negativnu reakciju, jer što bi se ti negativno naelektrisao ili osjećao bilo koju vrstu negativne emocije,
Ako ti vidiš da taj čovjek tamo je recimo naivan, da ne kažem glup ili slab, što bi si ti ljutio, nervirao zbog nekog koji je slab, jel? Tako da postoji taj analogni program, to uvijek da znate. Mada ko prati Profa podcast malo duže, on je već duboko upoznat sa tim nekim stvarima. Nikola Selaković, ministar kulture, Jelena Žarić Kovačević, ministar za upravu i lokalnu samoupravu, Andrijana Mesarović, novo lice u vladi Srbije, ona je, nema veze, Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu, Dejan Ristić, ministar informisanja i telekomunikacija, Darko Glišić, ministar za javna ulaganja. Gledajući sva ova lica, ja jako vidim ta dobro podanička lica. Dakle, o čemu se radi? Evo sad da se dotaknemo malo te budućnosti Srbije. Ezoterijski. Da se dotaknemo budućnosti. Šta se radi? Svetska vlada radi jednu ovakvu stvar. Oni malo tu vide šta kako tu trebaju da izvršljaju na tom terenu koji je pod mentalnim konceptom neke granice, to je neka država, jel da? I oni tu pogledaju, a šta tu mi možemo malo da izvršljamo, ok, da mi tu izvršljamo kako mi hoćemo, svetska vlada kaže, mi moramo da postavimo našeg tatu, to jest tatu koji će da bude tata na tim terenom. I onda oni ovako postave tatu, kažu tata, moraš da radiš to. Tata onda uzme i bira ostatak svoje piramide ispod sebe, ovako svoje pipke da pusti svuda. I tata je kod nas očigledno već duže vreme Vučić i tu će i biti. A kad da se dotaknem eto te budućnosti, ja sam pitao to razne vidovnjake, pitao sam razne vidovnjake i razni vidovnjaci su meni svašta rekli. I sad ja na osnovu tih informacija prosuđujem, ja to ne znam, ali ja mislim da Vučić će tu biti sigurno do 2026. a ja mislim i duže. Nije tu ništa klimavo, nije se tu ništa rasklimalo, a naša opozicija tu ništa ne rasklimava, nego naša opozicija, u stvari Vučićeva opozicija. Kad smo već kod te opozicije, kao se tu pojavila jedna prava opozicija, jel? Od nedavno, Mi glas iz naroda, pa su oni tako malo raspali. E, i sad sedne kod mene u auto ovaj jedan dečko iz Obrenovca. I pitan ga, odakle si ti iz Obrenovca? A, pa ti znaš Nestorović. Jednom kada je dolazio Nestorović u Niš, ja sam ga snimao. Da, iz Obrenovca. Pa kažem, šta misliš o Nestoroviću? Mislim, meni on gotivan. Gotivan lik, imao dobru priču, učinio je dobre stvari kad je došla, neki ga i za to optužuju. Ma da, lažno je pričao, opet je bio ta lažna neka opozicija protiv tih raznih mera, ne bi li taj deo publike on pridobio za sebe i posle s njima upravio. Ne znam baš, nisam siguran koliko je ta priča tačna, mislim da baš i nije, ali svakako mislim da je on odigrao jednu, da imao jednu dobru ulogu tada, da nije bio taj Nestorović sa jednom takvom energijom, dosta bi se ljudi onako usrali bi se, znaš, još više, vladalo bi, još veća panika, još veći strah, a to se radilo namenski, jer kako ćeš ti da napraviš bolest? Pa najviše tako što ćeš psihički da ih uznemiriš, tako što ćeš da podigneš paniku na jedan užasan nivo i onda da ljudi strepe za živote, da na svaki korak je smrt i tako dalje, oni limeni kovčezi, bla, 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 bla. Sve je to bilo namenski rađeno da, jel te, ljudima naruši ozbiljno imunitet, psihički, i onda znamo svi da sve bolesti, 99% bolesti je psihosomatsko, i tako se to radilo, jel te, namenski sve. On je tu odigrao jednu dobru ulogu po meni i sada kaže on, pitan ga ja, ovog putnika mog. Pa šta će to, kakav je on čovjek, pošto ga toliko srećeš i znaš ga? Ma kaže, bre, on je njihov. On je njihova opozicija. Čim je ušao u politiku, to se odmah znalo. Inače, ovako je dobar, ima okej priču, voli mi da ga saslušam i tako. Eto, to je neka
priča jednog običnog čoveka, a ja volim da čujem te priče. I onda kasnije u nastavku toga putovanja, taj dečko koji mi je rekao Nestoroviću, on se bavi nekom firmom, transportom i tako, onda jedan drugi momak, on je mikrobiolog, on je mikrobiolog i radi strašne neke stvari, ozbiljne stvari radi, ima svog vozača, tako, on pravi te ove, neke testere i svašta nešto. I jedna devojka je isto tu bila, devojka je inače vaspitačica i ona je sama išla za Bari, putovala sama i sama letovala i sama se vraćala. Nema društva, nema nikoga. Ne znam koliko ima, 30 godina, ispod 30 godina. Zanimljivo. U svakom slučaju, jedna zanimljiva ekipa. I sad tu mi pričamo. Nova vlada, ovo, ono, to je bilo pre neki dan. Nova vlada, kakvi su to, kako ovo, kako ono. Onda ovaj mikrobiolog, pre nego što je počeo da radi za tu ozbiljnu firmu, on kaže, ja dok sam radio u domu zdravlja, tu mikrobiologiju, i mene, bre, oni teraju da ja izađem na ove okupljanja, ova, SNS okupljanja i ovo, ono, znaš, kako se to zovu ti, skupovi, šta znam, znaš, ono, dolazi Vučić i onda svi treba da tapšu i to. Ja, bre, što ja da vam tapšem, ma što ja da izlazim, ma znaš, a tu se vidi, to osjeća se taj nivo malo agresije, znaš, što ja, što ovo. A pametan dečko, onda isto ova devojka kaže, ma šta ja njima, oni ovo, oni ovo. I onda ja malo tako razmislim i kažem, meni su realno mnogo gotivni ljudi koji imaju tu određenu dozu bunta, pa i eventualno agresije, jer vide stvari kako se odvijaju i onda su protiv ovih zebancija koje oni serviraju na mas medijima. Oni su mi naravno gotivni, za razliku od ovih koji mi nisu tako gotivni, ovi koji su podanici. U ovoj facama ovih ministra i ovih svih se vidi podaničko to, ok, amin, važi, a ovamo bi ga zadavio, razumeš? Samoga Vučića bi zadavio, nema tu iskrenog prijateljstva. Vidi se to u očima. Mislim, možda negde ima. Možda po neki ministarčić bi ga ipak pomilkio čak i da dođe na poziciju iznad Vučića. Ali no, to baš ne bi bilo tako, verovatno. Nema veze, ej, sad idemo dalje. Kažem ja njima, vibracija kojom ti vibriraš, ta energija, znači ta osjećanje, ta emocija koja ti je tu u telu, pa ona ti utiče automatski na celu hemiju u tvom telu. I sad, zamisli ti koji vibriraš tom energijom, koji si, znaš, protiv toga, protiv sistema, šta ćeš sad, taj sistem nas već je tu uhvatio, nas je u te neke rešetke, znaš, ti kao jedinka, kako možeš da se izboriš sa tim? Pa ne možeš ti da menjaš makrosvet, ti se posveti svom mikrosvetu. To je meni još davno rekao, moj dragi Boriša. Ti probaj svoj mikrosvet, nemoj ti, kako ćeš ti da menjaš, posveti se ti svom mikrosvetu, tu napravi promenu, e onda kad ti kreneš da malo bolje vibriraš, e onda radiš pravu stvar, e onda stvarno možeš i da podigneš nekom tamo svest. I tako ja njima kažem, ovi koji su podanici, ili su hipnotizirani, pod uticajem medija, oni su dosta to poprimili i oni misle da je to sad pravo. I to što priča Vučić, to je tačno i tako. I oni su se uhvatili u mrežu. Jedni. Ovi malo pametniji, malo intuitivniji donekle, oni znaju kakva to stvar, kakva to sve je bullshit, ali ipak interes je takav, šta ću, ja znam da ne mogu tu ništa promenim, daj makar ja da sebe osiguram. Ali taj nema, jel te, neku groznu vibraciju u sebi. Taj nema agresiju, taj možda ima nešto drugo. Recimo ovaj, šta će on meni da kaže, ja moram sad da ga ljubim u guscu, razumeš? I onda on ima nekih drugih tu loših vibracija u telu, ali nema te agresije. A ovaj ima baš, znaš, agresiju. I sad tu je pitanje ko od ovih
bolje vibrira. Da li ovi što su buntovnici, da li ovi što su se potčinili, ko tu bolje vibrira, ali definitivno da nisu to baš tako dobre vibracije. Jel? Tako da, šta da vam kažem, idemo dalje. Dotaćemo se i Vange, moramo da malo budućnost, rekli smo budućnost. Znači, nova vlada i nova budućnost. Kako će to budućnost biti? Ali pre nego što krenemo novu budućnost, ajde da vidimo, obećao sam i ko je Miloš Vučević. Blizak kontraverznim biznismenima i kažu da je on rasprodao Novi Sad. Miloš Vučević bit će mandatar za sastav nove vlade Srbije. Saopštio je na Instagramu nakon svih probijenih rokova koje je sam zacrtao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Miloš Vučević ne propušta priliku da javno iskaže svoju lojalnost predsjedniku Vučiću, a izgleda da ga je upravo to odvelo iz Novosadske gradske kuće u Nemanjinu 11, uprkos aferama i kontroverznim potezima koji su pratili Vučevićev politički uspon. A ja ne bih baš to tako rekao. Ne bih rekao uprkos aferama i kontroverznim potezima. Jer ti, kada malo uđeš u politiku, teško da nemaš neke afere i kontroverzne poteze, pogotovo kad dođeš na malo neku značajniju poziciju. I ne samo da te afere i kontroverzni potezi onemogućavaju da uspeš, nego čak mislim da ti oni i omogućuju još bolji uspon u tom građenju svoje političke karijere. Zašto? Zato što kad te neko drži u šaci i ti napraviš neku aferu, jednu, drugu, treću, pa još neko ima papir o tebi da si ti, ima dokaz o tebi da si ti radio tu aferu, pa si radio ovu aferu, pa on kaže ovo neće izaći u javnost. Neću, ja uopšte nisam loš. Ja uopšte nisam loš, ja držim ovaj papir, imam taj dokaz u tebi da si ti loš, a ja nisam loš, evo ja to neću. Ovo će biti kod mene u fioci, a kod još trojica, ako se meni nešto desi, u njihovim fiokama će to biti, pa ako se meni nešto desi, oni će to objaviti. Znaš, a ja nisam loš, neću to tebi raditi, znaš. I onda uzme taj papir i tako ga drži u šaci i ovaj mora da radi apsolutno sve. Tako da te aferice i potpomažu građenje te političke karijere, možda ponekad donesu neki proliv, jer nije baš to tako lepo, kad znaš da te neko u svakom momentu drži u šaci i da moraš da kažeš nekad možda nešto što ne misliš, na primer, možda i većinom puta kažeš, pričaš ono što ne misliš, na primer, ali šta ćeš. Miloš Vučević ne propušta priliku da javno iskaže svoju lojalnost, to smo rekli. On je svoju odanost dokazao prvo kao gradonačelnik Novog Sada. E, sad je ovo što sam sve ispričao i za taj prolik, pa to ne mora što znači da je to za Miloša Vučevića. Nego ja sam ja inače to pričao tako u politici, recimo negde u Zimbabveu. I on ima nekako svoju politiku. Miloš Vučević je svoju odanost dokazao prvo kao gradonačelnik Novog Sada, zatim kada je došao do mesta potpredsednika i nakon toga predsednika Srpske napredne stranke. Iako mu je više puta izmicala premijerska fotelja, Vučevićeva skromnost i strpljivost su se isplatile i polako je napredovao, te je tako nakon izbora 2022. izabran za potpredsednika vlade i ministra odbrane. Vučić je danas konačno dao zeleno svetlo da Vučević bude mandatar nove vlade, napisavši na Instagramu da je on do sada obavljao odgovorne i zahtevne funkcije potpredsednika vlade i ministra odbrane, čime je pokazao da posjeduje posvećenost i stručnost koje su potrebne za obavljanje funkcije. Dobro. Vojvođani pamte Miloša Vučevića kao gradonačelnika koji je hteo da sruši Spence, jedan od simbola Novog Sada, što je izazvalo veliko protivljenje javnosti. Gradske vlasti nisu učinili ništa da zaštite kuće trščare, stare više od dva veka, naprotiv su, sa njih su skinule zaštitu, omogućile rušenje. Novosađani ga pamti po tome što je pokušao da sprovede projekat Novi Sad na vodi, prepisujući beogradski model, iako je ovaj projekat višestruko osporavan od građana i stručne javnosti. Pamti ga i kao čoveka umešanog u zataškavanje afere ATP Vojvodina, čime je od krivične odgovornosti spasao Maju Gojković, koja je potpisala sporni ugovor o izmeštanju autobuske stanice. To je Novosađane koštalo oko 300 miliona dinara.
Početkom decembra 2019. godine Vučević je podneo prijavu protiv Aleksandra Vučića i njegovog brata Andreja. Vučević je podneo prijavu 2019. u kojoj je zahtevao istragu kojom će se utvrditi njihovu umešanost u aferu Jovanjica. Već krajem januara 2020. tužilaštvo je saopštilo da je prijava odbačena i da braća Vučić nemaju nikakve veze sa gazdinstvom koje... Bože, svašta... Vučević je ovakav postupak ponovio, te je krajem avgusta 2021. zahtevao od Republičkog tužilaštva da ispita povezanost predsjednika Srbije povodom optužbi kriminalnog klana Veljka Belivuka i njegovih saradnika i laži njima bliskih tajkunskih političara i njihovim... Pa to je, znači, oni su njemu rekli ti podigni tužbu, on podigao tužbu, pretpostavljam, da mi to tako zataškamo da neko drugi ne podiže tužbu, jer nemoguće da je nešto drugo bilo u pozadini. Ovaj zahtjev Vučević je uputio samo dan nakon što je Vučić najavio tužbu protiv sebe, kako bi građani u sudskom postupku jasno videli sve dokaze. Vučevićeva prijava je odbijena. I tako dalje, tako bliže, nećemo više o tome. Dragi moji, pa eto, to je nova vlada. E sad, ja uvijek volim u drugom delu videa da se posvetim nekim ozbiljnim stvarima. Pa, ko ne voli ezoteriju, neka sad prosto napusti ovaj video. A ko voli, neka ostane još malo i neka uživa. E, ja sam uvek tako nešto volio da saznam nešto više o budućnosti, ne svoje, nego inače o budućnosti. Uvek me privlačila ta budućnost, ja mislim da to i nije baš tako dobro. Kaže, ko želi da sazna budućnost, njegova budućnost se zatvara. Pa ima tu istine, da. S tim što ja više želim da proniknem u te delove suptilnog ovoga sveta, nevidljivog, jel? Izvan ovoga matriksa, opipljivoga, vidljivoga. Pa u tom smislu da proniknem i u te neke suptilne informacije, vibracije, gde bi se možda osetilo šta nam nadolazi, pa da eto, bar imamo neko upozorenje, da imamo neko osvešćivanje pre tih nekih momenata koji nastupe, ako budu izazovni, jel? Neki ne nazovem teški. A svi već znamo, u mojim videima smo svašta do sada pričali, moji gosti su svašta do sada pričali, neke jako cenim, neke ne cenim baš toliko, ali otprilike svi mi imamo sliku kakva budućnost nam predstoji. Ja mislim da će mnogi ljudi ostati bez posla, mnogi će promeniti svoje poslove, mnogi će promeniti svoje zanimanja. Škole koje su izučili bit će im skroz nepotrebne, pa će u tom smislu menjati sve, ceo sistem će se promeniti u narednih 5, 6, 7 godina, da ne kažem za 10 godina, bit će to skroz druga jedna priča. A ovi programerčići, freelancerčići, video editori, pa i English teacheri i tako dalje i tako dalje, mislim da će sve to veštačka da preuzme. Pa i youtuberi, evo i mi ovde što tu kao nešto lomotimo ovo. Mislim da će to toliko mnogo sadržaja biti. Da će veštačka, to jest pojedinci će uz pomoć veštačke praviti sadržaje i sadržaje i kontente i kontente i kačiti to i bit će toliko prepuno sadržaja da teško da će da će ljudi prepoznati recimo da je ovo sad pravi video, da ovo nije veštačka inteligencija napravila. I da će toliko biti verodostojna da mislim da će sve izgubiti smislu. A i već se vidi taj poremećaj pažnje. Znači kad pričamo o tom YouTube-u, zaključno sa decembra 2022. kada su od januara 23. krenuli da šibaju šortove na YouTube-u. Tu se videla ta preglabica, se osetila, ne samo na mom kanalu, nego na svim kanalima ovog tipa. Osetila se ta, to je bila ta preglabica gde odjednom za 40, 50, pa sve više 60, 70% algoritam je spustio preglede
I navodno razlog toga je što je počeo da šiba u news feed, znaš ono kad izađete YouTube, počeo da šiba ove shortove, to jest one vertikalne videe, kratke. E. Da li je to borba YouTube-a da održi svoj opstanak, jel? Borba sa ovim drugim mrežama koje rade to, Reels na Instagramu, TikTok, Reelsevi i tako dalje. Pošto oni preuzimaju publiku, pa sada i stariju publiku, jer svi već imaju smartphone telefone. E, pa je zbog toga YouTube sada hteo da i on ima te Reelsevi i te vertikalne videe. Ne znam da li je to osmišljeno, nije osmišljeno, u svakom slučaju ja bih rekao da je da to sistem radi namenski i da je to već odavno imano, da su već odavno imali to u planu i da sada je toliko opala preglednost, recimo video koji je kod mene skočio u 600.000, to sad se ne može desiti, ne može se to desiti, nema šanse. Neki video skoči u 250-300.000, 150.000, nema šanse, evo pogledajte, jedva pređe 30.000. Znači, to je YouTube mnogo, mnogo poremetio i promenio sistem kako funkcioniše preglednost, to je taj algoritam, jel, kako opredeljuje rast videa. Uporedo s tome je i ta ljudska pažnja, koja je drastično opala. I mislim da ljudi danas retko ko čita knjigu, pa ima pažnju da ostane malo duže u čitanju, ja? A ima čak i ovi mladi, znam da ne mogu neki ni jedan film da odgledaju. Film. Taj žanr koji njih interesuje, ili recimo film koji su gledali pre 10 godina, pa ga sad gledaju ponovo, to je taj jedan isti film, ne možeš reći da ga sad maltene uopšte ne interesuje takva vrsta filma, manje ostaju, ne mogu da izdrže, mozak im leti, misli, opa. E, to je sve rađeno namenski. Tako da i ovakav dugometražni sadržaj je teško da mogu da isprate ljudi koji stalno gledaju te TikTok forme videa, jel? Tako da vodite računa kad krenete, otvorite Facebook ili Instagram i onda krene, palac krene na gore, pa opet. Uhvatite sebe, stop, kaži sebi stop. Zajebano to. Ajmo dalje, ovako. Poznata i nepoznata Vanga. Fenomen Vange ne prestaje da čudi milione ljudi i da ih primorava da se zamisle u najvećoj životnoj zagonetki budućnosti. Ako je neko u stanju da predvidi budućnost, znači li to da ona već negde postoji u vidu formirane sudbine određenog čoveka, cele zemlje ili celog sveta? Ako je tako, je li moguće promeniti budućnost? Možemo li i sami naučiti da predviđamo šta donosi budućnost? Ovo su pitanja koja u svesti običnog čoveka pokreće saznanje o postojanju ljudskih fenomena kao što je Vanga. Međutim, Vanga ljudima nije govorila samo o budućim događajima, otkrivala im je i mnoge stvari koje već postoje, ali su od običnih ljudi skrivene velom tajne i neznanja. Vanga nije samo informisala o raznim stvarima, ona je i savjetovala, poučavala i sa svojim savremenicima delila mudrost dobijenu iz tajanstvenih izvora s nebesa. I sami znate koliko predsednika država, uticajnih političara, pa i eto i naša lepa Brena išla, Mila Alečković. Doktorka Mila Alečković je u jednoj emisiji kod mene ispričala kako je njena majka Mira Alečković bila kod Vange i kako je to bilo jedno fascinantno iskustvo. Fascinantno iskustvo koje potvrđuje postojanje tih paralelnih svetova, ja? Tih suptilnih svetova. I kako je Vanga rekla, ajde Našinka, neka uđe Našinka, pošto Srpkinja. To nije običan dar, to je misija koju čovek namenjuju više sile.
Nije slučajno što je slepa 13-godišnja devojčica dobila proročki dar posle čudesnog sna ili previzije. Tom prilikom joj se ukazao konjanik zapanjujuće lepote okružen božanskim oreolom u oklopu sjajnom poput sunca. Rekao joj je, bliži se čas kad će se svet uzburkati i mnogo ljudi će poginuti. Ti ćeš predskazivati život i smrt, ne boj se, uvek ću biti uz tebe, a ti ćeš ljudima prenositi moje reči. Što kaže Jung, svaki san ima simboličko značenje za čoveka, individualno. Ne može se san tumačiti jedan isti san koji je sanjao Pera, Mika i Laza, pa na isti način da se protumači, zato što ti simboli su različiti za svakog od njih ponosob. Jer možda je Mika odrastao u Japanu, a ti simboli baš ne su isti kao kada odrasta ovde u Srbiji ili Hrvatskoj. U svim zemljama je uvek bilo dosta vidovitih ljudi. Zašto je upravo Vanga po svojim proročanskim moćima postala poznata skoro u celom svetu? Dobro, beležio sam neke stvari koje su malo, da kažeš, bitnije, neke stvari su manje bitne. Evo, koliko je onih koje ne zanima baš ništa osim stanja sopstvenog novčanika? Uspeh kod suprotnog pola ili koje kakvih primitivnih zabava. Znači, kad odu kod vidovnjaka, pa ih takve stvari glupe interesuje. Jel? Uprkos tome, brana koja potiskuje duhovna znanja jednom će se srušiti i za one koje ta znanja nimalo ne zanimaju. Ako je verovati svim svetskim prorocima, između ostalih i Vangi, to će se desiti veoma skoro. Ta brana će pući, jel? Dogodit će se tokom onoga što je u Bibliji nazvano apokalipsom. U vreme apokalipse čak i najtvrdokorniji skeptici i ljudi koje ne zanima ništa što ima veze s duhovnošću moraće da shvate kako svet neobičnog postoji i kako se u određenim istorijskim trenucima nemilosrdno meša u tok ljudske sudbine. Ponekad je usmeravajući potpuno suprotno našim željama, a tada, zaista, kako je govorila Vanga, nek nam je Bog u pomoći. Do 1965. Vanga je putovala po zemlji sa sestrom, išla je na odmore i posjećivala poznanike. Posle toga je bila uvučena u iscrpljujući sistem zarađivanja novca. Ljudi su prijem kod nje zakazivali po nekoliko meseci pa i godinu dana unapred. Da li se neko tada zapitao kako će se sve to odraziti na zdravlje, život i duševno stanje žene Vange, a samim tim i na moć fenomena Vange? Preterano naprezanje dovelo je do moždanog udara. Vanga je obolela, ali pobedila je bolest. Gigov je isticao da je sama Vanga jedno, a njene neobične moći nešto drugo. Pišem o ženi Vangi i o fenomenu Vange. Ta dva različita pojma međusobno su tesno povezana. Vanga je obična osoba kao svi mi. Potpuno je slepa, a ne skoro slepa kako neki tvrde. Odlikuje se oštrumnošću i izuzetnim pamćenjem. U mladosti je volala da se našali i nasmeje. Veoma je religiozna, visok moralni nivo ne dozvoljava Vangi da govori neistinu i ponekad može delovati drsko kad nekome u lice govori o njegovim porocima. Istovremeno je i veoma taktična, delikatna, kad vidi da posetioce ili članove njegove porodice čekaju nesreća i nevolje. Razgovaraš tako sa njom, zbijaš šale, ona se smeje, ali dovoljno je reći samo: Vanga, molim te, pogledaj ovu kocku šećera, brine me. I ona bi se odmah učutala i usredsredila. Prstima desne ruke bi opipavala kocke šećera ili ih uranjala u šačicu sitnog šećera.
A onda bi počela da govori. Govori povezano, bez obzira na to što ponekad ne shvata o čemu priča. Vanga se pretvara u svojevrstan zvučnik nekog unutrašnjeg glasa i prenosi ono što čuje unutar sebe. Neki događaj koji se već desio ili će se tek desiti opisuje kao sliku koja joj se ukazala. Iz šećera koji je prenoćio pod jastukom posetioca, Vanga dobija informacije o njegovoj prošlosti i budućnosti. Zanimljivo, jel? Da li je Vanga vladala magijom? Kao primjer možemo navesti ritual koji je Vanga izvodila kako bi ženama čija se trudnoća završavala pobačajima pomogla im da dobiju dete. Ženama koje su već imale jedan ili dva pobačaja i koje su strahovale da će se to ponoviti, Vanga je predlagala da je posete kad ponovo zatrudne i da sa sobom donesu lutku i pelene. Kad bi joj te žene došle u posetu, Vanga je s njima izvodila poseban obred. Vidovnjakinja se spuštala na kolena, povijala lutku u pelene, a onda je raspovijala i nešto šapotom izgovarala nad njom. Posle toga rituala, žene više nisu imale pobačaje, trudnoće su proticale normalno i završavale se rađanjem zdrave dece. Vanga je taj ritual izvodila više puta, kažu da su na taj način mnoge žene spasene od ponovnih pobačaja. Sad bih ja tu samo dodao nešto, da li su one spašene ili nisu spašene. Koliko čovek, kada postoji ta namera, koliko čovek u stvari se petlja u stvari koje ne treba da se petlja. E sad, bez te namere, bez te želje, mi smo kao obični roboti. Ali opet, mislim da kad je namera što manja, kada ne postoji želja, već postoji intuitivno življenje svoje duše, jel? I kroz tu intuiciju šta duša, gde te duša usmerava, da to ne bude kroz ego i kroz nameru, kroz želju, ja hoću da to, jer bi ja voleo da to. A šta ti imaš ti da želiš i da hoćeš? Jo? Jer ti kad nešto želiš i hoćeš to, onda šta hoćeš da pokažeš, da si ti moćan, da ti imaš neku moć da to uradiš, da treba ljudi da ti se dive, jo? Ili da jednostavno hoćeš da taj ozdravi, jer ga voliš. Pa dobro, logično je da hoćeš. Treba li se mešati u to? Nisam siguran kako tome pristupite, ali verujem da čovek treba da sluša tu intuiciju duše. I kada anulira ego, kada nema apsolutno nikakve namere, je da onda tome pristupa na pravi način. Eto, to je neko moje mišljenje, a vi mi kažete. Sad će brojni ljudi tamo svašta nešto napisati u komentaru, ovo je satanizam, ovo je ovako, onako, ali ajde malo razmisli, mučni glavom, pa kaži šta je uopšte satanizam. Šta je uopšte satanizam? Neki bi rekli da je satanizam i to što religiozni ljudi danas, pobornici koji su u vrhu crkve, da su oni satanisti, jer podržavaju sistem koji je svašta radio, na primjer, za period korone. Pa, ja ne kažem to, satanizam je jedna posebna tema, nećemo o tome sada, ali to je kao protiv teža, jel, Hristu, a u stvari, ajde, neću to sada. Idemo dalje. Vanga nije slučajno tvrdila da Vatrena Biblija ima veliki globalni značaj. To učenje je bilo u skladu sa njenim ličnim pogledom na svet i sa znanjima koje je dobijala od ozgo od svojih nebeskih učitelja. A Vatrena Biblija, baš kao i hrišćanstvo, strogo zabranjuje bavljanje bilo kakvim oblicima magije, čak i bele. Govori i o užasnim posljedicama vrađbina, ne samo po ljude koji se time bave, nego i po celo čovečanstvo. Evo šta knjige ovog učenja govore o magiji i vražbinama.
Drevni zaveti nisu od čoveka zahtevali bavljanje magijom, već da nadahnuće nađe u Bogu. Kad je komunikacija s nebesima počela da se prekida, ljudi su sami stvorili magiju kao način nasilnog uspostavljanja komunikacije. Ali kao svako nasilje, magija ima najmračnije posljedice. Zbog složenosti magijske prakse praktično je nemoguće odrediti granicu između crne i bele magije. Zbog toga se na putu prema budućnosti treba okaniti bilo kakve magije. Ne treba zaboraviti da su stare magijske metode bile povezane s drugačijim oblicima života. Magija se zasniva na tačnom ispunjavanju tehničkih uslova, ali ako su se sve životne formule promenile, logično je da se promene i magijske posljedice. Upravo iz tog razloga je savremena magija potonula u nekromantiju i slične niže oblike magijske prakse. Svi koji proučavaju mehaniku magijskih formula ne shvataju da su one zapisane s potpuno drugačijom namenom. Osim toga, potpuno su smetnuli s uma da svi uslovi i najviše formule uopšte nisu zapisivani. Ako su i beleženi, onda su za to korišćeni simboli čiji je smisao danas nejasan. Zbog toga se savremeno proučavanje magije svodi na besmislenu scholastiku ili završava na stranputici koja vodi do crne mise. Zato je izuzetno važno istaći da magija ne sme da se koristi, neka se njome bave mračni nekromanti, a na svetu je onako previše zaposednutosti. Jedini put do komunikacije s nebesima vodi kroz srce. Nikakvo nasilje ne sme umrljati taj vatreni put. Zar ljudi misle da prizivanje nižih entiteta može proći nekažnjeno? I kakav boljitak u životu može doneti prizivanje takvih entiteta? Da li je iko u stanju da navede nekoga kome je nekromantija donela korist? Ili srce koje se uzvisilo zahvaljujući nekromanti? Treba se okrenuti pravom i uzvišenom putu koji će doneti duhovno zdravlje i iz koga će proisteći i telesno zdravlje. Zabrana magije bit će beli kamen na putu sveta. Vatreni svet, drugi deo, 249. Mislim da je ovo iz tih knjiga koje su pisali Nikolaj i Jelena Rerih. Pa da, ima smisla. Ali uči li to današnja religija da kad odeš u crkvu i moliš se za da ti se tebi posao razradi ili da ti nađeš devojku ili da ti nađeš nekog uspešnog muškarca koji će ti napraviti decu i da imaš porodicu, srećnu porodicu? Želja. Opet si to ti, tvoj ego. Nije li to opet neka vrsta magije malo? Znači, najbolje kad ide iz srca, kad nema namere, kad nema ono ja da dobijem. Jer ta u suštini požuda, to je možda taj satanizam, jel? A kad čovjek nema te požude i tog grabljivog, pa to onda nema ni satanizma, jel? Onda je sposoban da da. Jer u to je jednom Boriša rekao u intervju kod mene, u stisnutu, kad čovjek grabi, uzima, u stisnutu ruku ništa ne može da dođe. Samo otvorenu šaku koja daje, ta i dobija. Za nju je uvijek postojalo izuzetno veliko interesovanje i da je posle kontakta sa njom usledilo neko zlo, ali ne nasumično, već zlo koje je snašlo mnoge ljude, to bi se verovatno znalo. Ona je imala mnogo pristalica, ali i brojne protivnike koji ne bi propustili takvu poslasticu. Vanga imala protivnike. Šta je Vanga mogla? Vangini rođaci i ljudi s kojima je bila u kontaktu ostavili su nam mnogo zanimljivih sećanja na neobične moći koje je imala ova proročica. Ljupka, Vangina sestra, sećala se kako je kod Vange jednom iz Sofije doputovao neki važan gospodin, izrazito elegantan. Bio je krajnje samouveren, pa ne kažemo samo zaljubljen. S njim su došli dve žene. Posetilac je govorio kao da ima pravo da komanduje svima na svetu. Po svemu se videlo da je izuzetno zadovoljan sobom.
pošto je bio prilično mladolik, Ljupka ga je pitala koliko mu je godina. Gost se na to nasmejao, a on odgovorio da je on već stari panj, koji je kao oficir učestvovao u Prvom svetskom ratu. Dodao je kako se s fronta vratio živ samo zahvaljujući čudu, jer je učestvovao u mnogim krvavim i žestokim bitkama. Međutim, pošto je uspeo da se vrati živ iz rata, počeo je da brine samo o sebi i ni o čemu više. Bio je odlučan u nameri da tako nastavi. Upravo u tome, rekao je posetilac, leži taj na njegovog tajna. Upravo u tome leži tajna njegovog mladalačkog izgleda. Začuvši te reči, Vanga je nezadovoljno tapnula nogom o pod i rekla nešto što bi se moglo prevesti kao do sad i dosta mu je bilo. Niko od prisutnih nije shvatio na šta se odnose te reči, ali tri dana posle poslete gospodina iz prestonice Baba Vangi, jedna od žena koja je tada bila sa njim obavestila je Ljupku da je on umro. Ponekad istina, veoma retko, Vanga je umela da bude gruba i odsečna prema posetiocima. Jednom joj je u posetu došao čovek kojeg je izgrdila čim je prekoračio preko njenog praga. Zašto si došao kod mene? Odlazi odavde. Dok si dolazio vamo, usput si me sve vreme psovao. Zašto si mi onda došao? Odlazi. Vidovnjakinja je skoro vikala na tog posetioca, muškarac je zaista odmah otišao i ne pokušavši da se pobuni. Kasnije se saznalo da je u povratku doživo saobraćajnu nesreću i poginuo. Teško da je Vanga bila kriva za njegovu smrt, mada je moguće da je grubost s kojom je proročica dočekala gosta uticala na njegovo emocionalno stanje dok je bio za volanom. Bilo je i pokušaja da pokradu vidovnjakinju. Jednom prilikom, dok su Vanga i članovi njene porodice bili na nekom putovanju, u kuću su im upali provalnici i sve ispreturali. U Vanginoj kući tada nije bilo novca, pa su uspeli da se domognu samo nekih sitnica. Vangini rođaci su pozvali policiju, policajci koji su izašli na uviđaj svesni Vanginih moći, upitali su je na koga ona sumnja. Ali Vanga je odgovorila da je to sitna krađa, obično nevaljalstvo grupe dečaka i da će ti lopovčići uskoro sami vratiti ukradene stvari. I zaista, posle nekoliko dana kod Vange je došlo nekoliko momčića sa roditeljima. Sa sobom su doneli stvari koje su ukrali iz vidovnjakinjine kuće. Dečaci su izgledali veoma zbunjeno i potišteno, a njihovi roditelji su preklinjali Vangu da oprosti njihovoj ludoj deci. Vanga je slušala izvinjenja roditelja i poćutala, a onda je posavetovala dečacima da u buduće ne ponavljaju takve greške i da se više ne sramote. Kao što je rekla proročica, svaki prestup se pre ili kasnije otkrije. Osim toga, glavni svedok krađe postaje ljudska savest. Onome ko krade uvek je teško na duši. I ako je moguće sakriti se od osude drugih ljudi, od samog sebe se ne možeš sakriti. Onaj ko krade žali se na zdravlje, govorila je vidovnjakinja. Koliko god to delovalo čudno, bilo je i onih koji su dolazeći u Vanginu kuću da je zamole za savet, uporedo pokušavali da joj nešto ukradu, iskorišćavajući njeno slepilo. O takvim ljudima Vanga je govorila: onaj ko krade misleći da ga ne vidim, neće videti milost od Boga. U knjigama Krasimire Stojanove, Vangine sestričine, posvećenim njenoj čuvenoj tetki, navedeno je nekoliko tajanstvenih slučajeva koji potvrđuju Vangine moći i Vangine reči. U vreme kada je Vangina porodica već živjela u selu Rupite, vidovnjakinji je neko ukrao lepu plišanu haljinu, koju je ona mnogo volela. Ipak Vanga se nije uznemirila kad je u svom ormaru nije našla tu haljinu. Rekla je da se žena koju je ukrala neće dugo radovati svom plenu. Ubrzo će početi da je muči savest i od stida će sama poželiti da vrati haljinu vlasnici. Vanga je rekla svojoj porodici da zbog toga ne treba zaključavati ormar. Haljina će uskoro biti vraćena na svoje mesto. I zaista, posle samo nedelju dana, haljina se ponovo pojavila u ormaru. Drugi slučaj krađe iz Vangine kuće odnosi se na njen omiljeni tranzistor.
Vanga se jednom ozbiljno razbolela i morala je ceo mesec da provede u bolnici u Sofiji. Kada se vratila, nije mogla da nađe svoj omiljeni tranzistor. Krasimira je pokušala da ga nađe, ali nije uspela. S tugom je obavestila tetku o tome. Vanga je tiho odgovorila: "Ništa, on će mi se sam vratiti." I tako je bilo. Uskoro joj je došao stari čovek koji je radio kod nje i pomogao joj da prima posetioce. Taj čovek se iznenada teško razbolio i nije više mogao da dolazi na posao. Onda je onako bolestan vratio Vangi tranzistor, silno joj se izvinjavao za svoj ružni postupak, čak je zaplakao. Uveravao ju je da je tranzistor iz vidonjakine kuće ukrao samo zato što je mislio da su joj zbog bolesti dani već odbrojani i da joj nije suđeno da se živa vrati iz bolnice. Vanga mu je tiho odgovorila da mu ne zamera i da mu oprašta ono što je učinio, ali njemu to, da dodala je, neće pomoći. On je već sam sebe kaznio i morat će skupo da plati za svoje nedelo. Čak i kad bi htela da mu pomogne, ne bi mogla jer je već prekasno. Taj čovjek je umro posle nekoliko dana. Stiče se utisak da je Vanga snagom svoje misli mogla da deluje na duboke slojeve ljudske svesti ili nadsvesti, to jest na ono što se naziva dušom i savešću. To se pre svega odnosilo na one koji su pokušali da ukradu nešto iz njene kuće. Vangin duhovni uticaj kao da je budio usnulu savest ljudi spremnih na krađu. To ih je primoravalo da pate zbog svog gnusnog čina i da vidovnjakinji vraćaju stvari koje su joj ukrali. Neobjašnjivo. Sudeći po pričama svedoka, Vanga je posjedovala još jednu veoma neobičnu sposobnost. Mogla je da uvodi ljude u izmenjena stanja svesti, kao i da im privremeno daje moć vidovitosti. Istina, vidovnjakinja je tu moć koristila veoma retko i veoma je mali broj vanginih posetilaca koji su govorili o tome u svojim sećanjima. Najzanimljivije je da je o takvom doživljaju, do kog je došlo zahvaljujući vanginom uticaju, svedočila ni manje ni više predsednica prve bugarske međuresorne komisije za proučavanje paranormalnih pojava, docent Šumenskog univerziteta Jordanka Peneva, fizičarka po obrazovanju. Kao što i priliči poštenom naučniku, Jordanka Peneva, pardon, Jordanka je želela objektivno da prouči čudne događaje umesto da sve što nije naučno objašnjeno proglasi šarlatanstvom i prevarom. Zato je posetila Vangu, zatražila njenu pomoć u objašnjenju prirode nekih pojava. Videvši pred sobom pristojnu naučnicu koja, videvši pred sobom, slepa Vanga, pristojnu naučnicu koja nepristrasno razmatra stvari, Vanga joj odmah demonstrirala svoje neobične moći. Vidovnjakinja je ispričala Penevoj o svim značajnim događajima u njenom životu, iako je Jordanka to nije tražila od nje. Onda je Vanga naučnici pričala o njenoj budućnosti. Sva predskazanja vidovnjakinje kasnije su se i obistinila. Zatim se desilo nešto čudno. Sama Peneva je kasnije svedočila kako je na samo nekoliko trenutaka utonula u san ili otputovala u neki drugi svet. Tako je videla svog sina koji je umro sa 7 godina kako se igra na livadici. Kad se vratila u normalno stanje, videla je da Vanga ne gleda u nju, već sedi i gladi maramicu koja je ležala na stolu. Na pitanje Peneve na koji način radi takve stvari, Vanga odgovorila da bi Jordanka trebalo to da zna bolje od nje, jer se ona bavi naukom. Kasnije, tokom rada komisije za proučavanje paranormalnih pojava, Peneva se više puta obraćala Vangi za pomoć, moleći joj da joj objasni prirodu nekih pojava ili da makar malo rasvetli kako do njih dolazi. I Vanga je zaista pružala veliku pomoć istraživačima. Ispostavilo se da kad se radi o prirodi čitavog niza paranormalnih pojava, jedna skoro nepismena bugarska seljanka razume više od naučnika. Zanimljivo je da se u Agni Jogi na više mesta govori o tome da će se u budućnosti objektivni naučnici koji ne poriču mogućnost postojanja duhovnog nivoa bivstvovanja otkriti mnogo toga korisnog ako uspeju da dobiju pomoć ljudi obdarenih takozvanim paranormalnim moćima. U Vangine neobične moći spadala je i njena neverovatna energija i sposobnost da malo spava, ponekad samo sat, dva,
za 24 sata, kako je sama govorila, i da malo jede. Kako je zabeležio Valentin Sidorov, Vanga je još odavno stroga vegetarijanka. Međutim, dešava se da danima ne osjeća nikakvu potrebu za hranom, zadovoljava se samo neprokuvanom hladnom vodom, drugačiju ne voli. Ono što u svemu tome čudi jeste što pritom ne osjeća nikakvu iscrpljenost, osjeća nadolaženje, čak osjeća nadolaženje čilosti. Moguće da je to rezultat komunikacije s nevidljivim svetom koji u određenim uslovima može da pruža nevidljivu energetsku hranu. Zloslutno predskazanje, kao što je poznato, ako je videla da samoj osobi koja joj je došla ili njoj bliskim ljudima preti smrt ili velika nesreća, Vanga joj nikad nije direktno govorila o tome. U najgorem slučaju je samo nagoveštavala takve tužne okolnosti. Vanga je samo u jednom slučaju otvoreno rekla posetiocu da će ubrzo umreti, ali to je uradila jer ju je ovaj uvredio svojim ponašanjem. U pitanju je bio naučnik, specijalista sudske medicine, profesor Nikola Šipkovenski. Nikola Šipkovenski je nekoliko meseci pratio vidovnjakin rad i čak je snimao dokumentarni film o njoj, ali očigledno profesor nije ispoljio ni naučnu objektivnost, ni obično ljudsko poštenje, jer je na kraju svih svojih posmatranja rekao proročici: nisi ti, Vanga, nikakav fenomen, već najobičnija prevarantkinja. Zato odlazim, vidjet ćemo se za pola godine. Vanga mu je odvratila: ne, nećemo se vidjeti zato što je tebi ostalo još samo pola godine života. To predskazanje se obistinilo, profesor Šipkovenski je umro od raka posle tačno 6 meseci i tako nije uspeo da dovrši film o Vangi. Po drugim svedočenjima, Vanga je ovo zloslutno proročanstvo izrekla profesoru u lice iz drugačijih razloga. Nikola Šipkovenski govorio svojim kolegama da bi posle Vangine smrti želeo da prouči njen mozak. Proročica je uskoro saznala za to i veoma se iznervirala. Upravo zbog toga je profesoru prilikom susreta s njima rekla: hoćeš da se domogneš mog mozga, ali to ti neće poći za rukom. Umrećeš pre mene. Prema Vatrenoj Bibliji, glavni nosilac paranormalnih sposobnosti nije ljudski mozak, već bestelesna, duhovna suština čoveka, svest, duša, koja je potencijalno besmrtna i može da postoji van tela, to jest van mozga. Iz tog sledi zaključak da uzrok i izvor vidovnjačkog dara ne treba tražiti u fizičkom mozgu, već u sposobnostima ljudske svesti, duše. John Eccles je više puta iznosio ideje veoma slične pogledima Agni Joge. Agni Joga je u stvari drugi naziv za, učenje duše, tako nešto. Povodom prirode duše i mehanizama njene interakcije s mozgom, Eccles je još 1970. u jednom od svojih radova napisao da duša predstavlja poseban bestelesni entitet i može da pokreće materijalnu spravu kao što je telo. Po mišljenju ovog naučnika, mozak je samo detektor uticaja koje duh vrši na telo izazivajući promene u sistemu materije i energije. Mozak vidi dokle vidi oko i čuje dokle čuje uvo, ali oko duše može da vidi daleko preko tih granica. Tih 20% neostvarenih predskazanja predstavljaju osobenost proricanja pomoću vidovitosti. 20% neostvarenih predskazanja. Činilo se da Vanga ima znanja o svemu. O životu, o smrti, o duši, o reinkarnacijama, o efikasnim metodama lečenja, nestalim drevnim civilizacijama i drugim planetama, o prirodi poltergeista i o vanzemaljcima koji se ne vide običnim vidom i koji kruže iznad zemlje u svojim svemirskim brodovima.
Zanimljivo je da njena neobična znanja nalaze potvrdu i u ezoteričnim učenjima, posebno u Vatrenoj Bibliji, kojoj je Vanga proricala tako veliku budućnost. Pokušat ćemo da razmotrimo osnovne odredbe tog učenja uporedo sa proročanstvima i vizijima bugarske proročice. Po stvari, to je Agni Yoga, to je ta Vatrena Biblija. Nevidljivi svet. Hoćemo li još malo, a? Imate li još koncentraciju? Ajmo još ovo. Šta je taj duhovni svet o kome je govorila Vanga? Prema Vatrenoj Bibliji, sve što postoji u svemiru materijalno je. Jednostavno, materija postoji u raznim oblicima i stanjima. Osim fizičke materije koja nam je poznata, u kosmosu postoje i njeni drugi vidovi. Kratko i jasno, postoje tri osnovna stanja materije. Kompaktno, fizičko, suptilno i vatreno. Oni obrazuju sedam osnovnih ravni kosmosa. Svaka ravan je ceo svet, jednako raznolik i ogroman kao naš fizički svet. Za registrovanje drugih nefizičkih oblika materije, čovjek ima posebna čula, ali ona kod većine ljudi još ne funkcionišu. One kod kojih su iz nekih razloga ti posebni organi aktivni i mogu da registruju druge svetove koje većina ne vidi, obično ljudi nazivaju vidovnjacima ili ekstrasencima. U takve ljude spadala i Vanga. Oblici materije koji obrazuju nevidljive svetove podsjećaju na zemaljske oblike materije, ali se odlikuju plastičnošću i posebno na višim nivoima postojanja blistavošću. U aspektima Agni Joge piše: materija tog sveta je refinirana i razređena. Bliže zemlji izuzetno podsjeća na zemaljsku, samo što je neuporedivo plastičnija i propustljivija. Što je neki nivo udaljeniji od zemlje, to je veća razređenost njegove materije i živih oblika sačinjenih od nje. Oblici postaju sve suptilniji i lakši, sve blistaviji. Sve je u pokretu ili u stanju vidljivog pulsiranja, a pokretač svega je misao. Suptilni i vatreni oblik materije ne nalaze se negde tamo, na sedmom nebu, oni su nevidljivo prisutni i na fizičkom planu postojanja, u fizičkim predmetima koje možemo da vidimo. Svaki oblik kompaktnog sveta ima svog astralnog dvojnika koji je otporan i izdržljiv koliko i sam fizički oblik, a vremenski je često dugotrajni. Na astralnom planu postoje iste ovakve zgrade, isto ovakvo drveće, iste ovakve planine, reke i mora. Stanovnici astralnog sveta žive među tim oblicima ponekad isto tako obično kao što se živi na zemlji. Zemaljski predmeti imaju svoj suptilni, astralni i vatreni prototip. I sama materija je po svojoj strukturi vatrena. Planine, reke, polja, šume, more, snegovi, sve to je ispoljeno u tri oblika jedinstvene suštine, trojakog načina manifestacije. Mi smo više dimenzionalni. Evo samo jednog citata iz priča takvih pacijenata, navedenog u Mudijevoj knjizi. Bio sam van svog tela i posmatrao sam ga s rastojanja od 10 metara, ali nisam bio u telu kao takvom. Mogao sam da osjetim lokaciju svoje svesti kao nekakvu kapsulu. Sve je izgledalo kao da se nalazim upravo tamo, u toj kapsuli, a ona je bila nevelik ugrušak energije. Poslednji opis je posebno zanimljiv. Kapsula ili ugrušak energije i jeste suptilno telo čoveka. To je ljuštora njegove svesti duše sačinjena od suptilne materije, za razliku od fizičkog nivoa na kome je sačinjena od kompaktne materije. Za vreme kliničke smrti, kao i pod uticajem fizičkog ili psihičkog šoka, suptilno telo čoveka se po pravilu odvaja od njegovog fizičkog tela. Svest pogođene osobe može u tom trenutku jednostavno da se ugasi, a može i nastaviti da funkcioniše, pritom se premestivši u suptilno telo. Njihovi doživljaji zaista teraju na razmišljanje. Po rečima ljudi koji su doživjeli vantelesne iskustva, oni su u svom nematerijalnom telu sa strane mogli da vide svoje fizičko telo i sve što se s njim dešava.
A znate, na Profa podcastu su bili puno je bilo tih gostiju koji su imali van telesno iskustvo i iskustvo blisko smrti. Jel? Jedan od njih sa svima vama poznati, moj dragi Stevo Selak. A i nedavno je bio gost, bioenergetičar Miroslav Miki Travar. Ali to nije sve. U svom suptilnom telu bili su u stanju da se kreću kroz prostor kao da lete neverovatnom brzinom i da vide sve ono što se dešava na ogromnim rastojanjima od mesta na kom se u datom trenutku nalazilo i njihovo fizičko telo. Zar je u komi moguće postati privremeno vidovit? Posle smrti fizičkog tela, svest, duša, to jest svest pojedinca, prelazi iz odumrle fizičke ljuštere u astralno telo i nastavlja svoje postojanje na astralnom planu. Zbog toga nečija smrt uopšte ne označava kraj njegovog svesnog postojanja, već zapravo prelazak duše, svesti u astralni svet. Pošto određeno vreme provode tamo, duša, to jest svest, se ponovo inkarnira na fizičkom planu u novom zemaljskom telu. Taj krug reinkarnacija daje mogućnost potencijalno besmrtnoj ljudskoj svesti da se neprekidno razvija i da evoluira. Ovo svojstvo druge stvarnosti isticala je i Vanga. Kaže, nema prošlosti, nema sadašnjosti, nema budućnosti. Postoje samo veliko vreme i vremena. Sve su to delići jednog toka. Nema razlike između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Ja vidim slike, bolest, smrt, katastrofa, svadbe, deca. Sve je u pokretu, samo u različitim pravcima, govorila je vidovnjakinja. Eto, dragi moji, to je za sada toliko. Pa ćemo nastaviti u nekom od sledećih videa. Morate se složiti da Prof podcast nije uopšte običan kanal. Počnemo sa politikom, kako nam vodi zemlju, koji su to ministri, šta je to trange frange, i završimo sa vatrenom Biblijom, Vangom i tako dalje, tako bliže budućnost, duša, ovo. Ali dobro, meni se to sviđa što sam siguran da apsolutno niko ne pravi ovakve videe i ovakve zavrzlame i prelaze. To je sigurno. Hvala svima što ste ostali do kraja u ovom videu. Ako je neko zaista ostao do kraja, ja bih volao i da eto napiše dole komentar. Profo, ostao sam s tobom do kraja. To bi me zaista usrećilo. Eto, ako možete, napišite kog bi voleli da ja ugostim. Ali ne samo kog bi voleli, nego i ako imate vi neki kontakt nekoga za koga bi želeli da ga Profa ugosti, a da ne bude neka prazna priča, nego bude dobra priča. I vi to komentarišite dole u komentaru ispod ovog videa. Zapratite me na Instagramu, Facebooku. Znači imate ispod ovog videa, piše opis videa, jel? Description. Ima još, pa tri tačkice, ili more, pa tri tačkice. Tu kliknite i sve imate moje društvene mreže, pa me zapratite Facebook, Instagram, Telegram, Viber, da vidite i ovakve buduće objave, jer neće vam stalno YouTube izbacivati. No? E, osim ako ti klikneš baš, ajmo da imamo Profa podcast, pa kucaš Profa podcast, pa najnoviji video, ideš na opciju videos i onda će vam izaći sigurno. Jel? Ali zapratite me i na ovim mrežama, da vidite šta se tu objavljuje. Verujem da će vam to biti zanimljivo, ako vam je ovo sad bilo zanimljivo. Tako, inače, kad sam već stavio kravatu za vas da izgledam ovako otmeno, molim vas, ispoštujte. Mene jako mrzi da peglam košulju. Mrzi me da stavljam kravate, ja to nikad ne radim. Ali evo, za vas se to uradio. Da bude i Profa kao neki novinarčić tu, uštogljeni, ozbiljni, a u stvari ništa od toga Profa nije, ali se malo ukičanio. Živi i zdravi bili, vidimo se u jednom od sledećih videa, sve najbolje, pozdrav.